Kako je već tokom prošle sezone bilo jasno da će rukometašice Pirota ispasti iz Super B ligi, iz ženskog rukometnog kluba Pirot stigla je najava da se okreću sopstvenim snagama i radu sa mlađim kategorijama. Iako je u Halikeji ovih dana kao u sauni, Ivana Savić i Ivana Ćirić vredno rade sa devojčicama, od kojih su neke dobile šansu u prvom timu još u prošloj sezoni, a drugi igrale ligu mlađih kategorija. Vredno smo trenirale, 4 termina nedeljno, evo polako privodimo kraju, do kraja juna meseca devojčice će trenirati, posle idu na pauzu neke će nastaviti još malo sa treninzima i negde između 10. i 15. augusta opet se okupljamo i znamo onaj najteži deo za igrača, pre svega pripremni period i pripremamo se polako za predstojeće prvenstvo. I ono što je takođe lepo uz tebe, Ivanu Ćirić, vidimo ovde i sestre Tančić. Pre svega želim da se zahvalim sestrama koje su posle završetka prvenstva došle i rekle da neće ostaviti klub tek tako, nego da žele da pomognu. A da pomognu to tako što će svoje znanje preneti ovim devojčicama. Devojčice su ih izvanredno prihvatile, tako da mi na terenu u nekom momentu imamo i po 4 trenera gde je potrebno da se individualno što više posvetimo tim devojčicama. 12 najtalentovanijih devojčica će se usavršavati u kampu na Savači kraj Bora. Deca će tamo vredno trenirati, krećemo 3. jula, vraćamo se 10. 2 treninga dnevno i svako veče imaće aktivnosti, ali aktivnosti u vidu rukometnih. Što znači rukomet na pesku, mini rukomet, turniri na travi, na betonu. Biće 90 devojčica iz širom Srbije i 30 dečaka. Vrhunski treneri će trenirati sa decom, znači organizator celog kampa je Zoran Barbulović, inače selektor naše kadetske reprezentacije, koji je sa devojčicama postigao znatni uspeh. Svo to svoje znanje on će prenesti i na naše devojčice. Biće pojedinačnih treninga, znači što sa celom ekipom, što pojedinačno sa nekom decom. I ovi treninzi i kamp su osmišljeni tako da devojčice pre svega zavole rukomet. Od onih najmlađih, Hane, Jovane, Dunje, Mitre, do Jane Rančić i Svetlane Filipović, koje će, verujemo, imati zapaženu minutažu u narednoj sezoni. To ti se svidelo i evo te, kakvi su treninzi, kakvi su treneri, kako tebi sve to izgleda? Pa, treneri su super. Treniram godinu dana i ne znam se da ćemo od septembar da imam već minutažu. Zavolela si ovaj sport? Da. Su naporni treninzi, pakleno je u Kalike? Pa, naporni su, ali i nije toliko teško zato što sam zavolila rukomet. Šta ti očekuješ od kampa u Savači? Pa očekujem nova znanja, druženja i da to iskoristimo od septembra u novoj sezoni. Mnogo je vrućina, ali sa zadovoljstvom dolazimo da treniramo i tu smo naporno da radimo. Rukomet se uvukao pod koš. Jeste, stvarno mnogo sam ga zavolela, evo treniram skoro 2 godine i sam izvesnošću očekujem svaki novi trening. Kamp u Savači, tamo početkom jula, vas 12 idete, šta očekuješ od tog kampa? Pa prvenstveno novo iskustvo, da upoznamo nova prijateljstva, da dobro napredujemo, jer od sezone tamo od septembra mi ćemo da dobijemo što veću minutažu. Kamp u Savači od 3. do 10. jula. Ženski rukometni klub Pirot će pripreme za novu sezonu u prvoj ligi istog započeti oko 10. avgusta.